Udruženje žena Filip Višnjić iz Višnjićeva je dobilo donaciju od Telekoma Srbija u vrednosti od 200.000 dinara. To smo utrošili na promjenu prozora. Stavili smo PVC prozore i klupice te oko prozora i to je to. 200.000 smo na to utrošili. Prozori su veliki, prozore je 5 i tako da, eto, to je bilo nekako na knap. Opravdali smo sredstva i sad smo mirne, u našu biblioteku ne može da uđe nikakva životinjica, da nam uništi naše knjige ili naše radove i zahvalni smo Telekomu Srbija što nam je dao tu donaciju. I eto, pozivamo i druge da nam daju, mi ćemo to korisno iskoristiti u korisne svrhe. Imamo mi još prozora.